čuješ li im ginjele duše? Pavle, bježi sa mnom u život. Bili ti, kapetane, ostavio brod kad se topi? Ne. Eto vidiš. Hoćemo li na partitu? Homo. Bravo, ži. Bravo. Gospod, ja idem. Vrati nam se brzo, Lujo. Adio, kapetane. Adio, kapetane. Adio, mladiću. Ako gdje god susretneš barjak Svetoga Vlaha, pozdravi ga. Za ludu se mučiš. Nema ga više. Nema ga. Vidi, vraže, vidi. Nema ga. A premda smo stari. A zašto ga nema, a? Homo, Luco. Homo. Homo, Luco. Pavle, da sam vam priporučen. Vratit će se. A tad? Biću stara, Lujo. Ljubit ću te i u starosti. Biću mrtva. Tad ćeš pak bit moja.